Vodopad ima bradu, kao grof Lav Nikolajević Tolstoj. To se u stvari jutro po sebi peni i razapinje dugu. Ja sam priznao jednoj ženi da je život nešto prosto u meni. A nije baš tako prosto. Ja sam mislio da ću ići pravo dok se ne pretvorim u lenjir, a našli su me u krugu. Našli su me posle lutanja srozanog od vriska do šaputanja. Prošao je oktobar. Među nogama drveće polako zaudara na vlagu i krv. Ulica posljednji put kisne na sirovom suncu. Sedite malo kraj mene, kao kraj groba. Minut pošte za moje preminulo najrumenije doba. Sedite malo kraj mene, vidite, opet sam dobar. Iza uha mi se okoreo mlaz usirenog poraza kao streljanom vojnom beguncu. Proletele su ogromne zlatne kočije kroz naše utrnule oči, a mi ih sačuvali nismo. Nešto mlado nam je rzalo na usni i uvelo, gorko od smeha i slatko do plača. Dozvolite mi da posle svega dalekoj nekoj gospođici napišem jedno pismo. Onako, malo nostalgično, kao što pišu senilni penzionisani admirali preživeloj posadi sa potopljenog razarača. Gospođice, kazat ću, gospođice, sve je gotovo. Ovde cveće pokojno prodaju razliveno u parfemske flaše i sve je spokojno, kao da vetar nikad nije šamarao drvored i po oknu se pleo. Gospođice, kazat ću, u ovu jesen frigidnu, kao turistkinja sa skandinavskim pasošem, to što sam odjednom sed ne znači da sam beo. Ti si jedina nahranila svu moju glad sa ono malo mesa i sna. Jedina si bila sita od ono malo mojih noktiju i dlanova. Voleo bih da tvoji budući sinovi naslede boju moga glasa i kćeri nose moju tugu u prslučićima od svile. Voleo bih da sačuvaš moje najdivnije vrhove na horizontalama tvoga dna i proneseš moje oči kroz tišinu tuđih očiju i stanova i moj oktobar kroz tuđe aprile. Ovo nije ispovest. Ovo je gore nego molitva. 1000 puta od jutros kao nekad te volim. 1000 puta od jutros ponovo ti se vraćam. 1000 puta ponovo se plašim za tebe izgubljenu u vrtlogu geografskih karata. Za tebe podeljenu kao plakat ko zna kakvim ljudima. Da li sam još uvijek ona mera po kojoj znaš ko te boli i koliko su pred tobom svi drugi bili goli? Ona mera po kojoj znaš ko te otima i ko te plaća? Da li sam još uvijek među svim tvojim životima onaj komadić najplavljeg oblaka u grudima i najkrvavijeg sača? Ovde, kod mene, dani imaju ukus piva i dosade, ponekad kaplju kiše, čudno, spokojno. Nemam volje ni da živim, ni da se ubijem. Sasvim sam nalik na lađu koja luta bez posade i ne želi da zbriše sa svoga oka nešto uzaludno, nešto pokojno, nešto golubije. Možda je dobro da znaš. Posle tebe žene nemaju prava
ništa da uobražavaju. Nekad prvi žutokljunac Republike, danas mogu da podignem zarozane čarape lično Bogorodici u dostojanstvo prerušeno. Sve moje nežnosti još uvijek na tvom pragu spavaju, kao mali, žuti psi na mokrim, nabreklim crnim sisama gospođe Keruše. Sasvim sam zakopčan od sluzokože do duše. Ova 32 zuba još uvek ljubav samo za tebe onako jecaju i onako pevuše. Ti me svakako razumiješ. Sve je gotovo. Uplašeno sam pijan i prazan i sam. Ponekad neko naiđe da me zabrinuto voli i pazi. Neko kome otkrivam sve tvoje putokaze do mog usijanog temena. Nikome nemoj reći, ali ja, koji najmanje znam o sreći, hteo bih te malo nespretne sreće tom nekom novom da dam. I dok umire drveće i vetar po lišću gazi, hteo bih da mu bude dobro. U ime izvesnog aorista moje ljubavi i davno prošlog vremena. Možda nećeš verovati. I sa hotelima sam raskrstio, sasvim neopaženo. Svi mi hoteli nekako liče na istu bajku i postelje u sobama se smeškaju na isti glas. Svi se portiri na isti način brinu onako malo rođački, kad im laku noć kažemo. Svi se portiri isto onako brinu majke mi, kao da znaju za nas. Dalje, ne bih imao ništa više da ti javim. Pijana od hladnoće, subotnja noć se valja. Satovi su već odavno povečeri odsvirali. Dalje, zaista ne bih imao ništa više da ti javim. Jedino možda to da si ostala najlepša medalja iz najlepšeg rata u kom su mi srce amputirali. Gospođice, jer nisam za tobom bio onako obično gimnazijski zanesen. U meni je sve do tabana minirano. Inače, zapamtio sam, ljubav je najgolubija samo u onim kricima koji se poklone prvima. Dozvoli da se zato zbog nečeg u sebi nasmešim u ovu jesen, pomalo krišom, kroz suze, pomalo demodirano. Ja, tvoj najnežniji pastuv među pesnicima. Ja, tvoj najsuroviji pesnik među pastuvima.